E, ali ovaj, volela bih da stvarno ovi što imaju potrebe za nikotinskim što pićima sednu za sto, barem kada se ja obraćam, s obzirom da ste imali desetak minuta da odmorite. Mislim da je bilo u redu. Darko Tanasević, Pinkrasa, nastavljam. Nastavljamo, volio bih da nastavim sa Mensurom, zato što se nekih stvari nismo dotakli, pa mislim da je red i da je vreme. Mensure, dobroveče. Dobroveče, po drugi put, Darko. Dobroveče, ponovo. Neke stvari tvoja porodica žestoko zamera Milici, ne samo porodici, podrška, zameraju za drugari i tako dalje, a te stvari se i dalje ponavljaju. Mene interesuje kako je moguće da i dalje dozvoljavaš da te devojka od 18 godina tuče na televiziji, da ti lupa šamare, a posle se iščuđavaš što je tvoja podrška i tvoja porodica, što su protiv te veze i ne veruješ Mini kada ti to kaže. Ja se ne iščuđavam, Darko, odmah u startu da ti govorim da ono što mi je najbitnije, zapravo sve je bitno, ali hoću da ti kažem da se ne iščuđavam što oni nisu za našu vezu. Uopšte me to ne čudi i nisam nijednom ja rekao da ja nisam svjestan toga svega. Ali me čudi što se Mina time bavi. I čudi me taj navod da Mina o tome svemu treba da povede računa kad je njeno učešće ove godine u pitanju. Ok, jesi rekla sve. Sve si iznijela. Kad su u pitanju te neke stvari, ja ti ne vjerujem, dok se ja direktno ne čujem sa njima, dok mi oni to direktno ne potvrde, jer je takav dogovor. I to je to. Da ja prosto ne povjerujem tek tako lako u bilo kakve navode, jer ja prosto ne mogu ovdje ni da riješim tek tako neke stvari. Ja sam ovdje 7 mjeseci, koliko već ušli smo u 8. I nije baš sve to tek tako lako. Oni mene razumiju, ja to znam jer ja znam kako razmišljaju svi oni. Neke stvari koje su se desile nisu me mogle zaobići, koje su me zaobišle nisu se mogle desiti. I to je tako pa je tako. A što se tiče prvog dijela gdje se priča o tome da ona mene udari o šamari, ne znam što da ti kažem, Darko, na to. Ja se nadam da se to neće dešavati u narednom periodu, iskreno. A do koja granice si ti spreman da stvarno to trpiš i da tolerišiš i da prelaziš preko toga? Što da radim ja? Kako da utičem ja? Ne mogu da utičem na to, Darko. Što da radim? Da uzmem šaku da je vratim ja, da bi je spriječio. Tamo posla, to ni ti sam nikad ne bi uradio. Kapiraš? Naravno da ne, ali hoću da ti kažem da... Ali, znaš šta? Ja ti sad ne kažem raskini sa Milicom. Naravno, razumijem te. Ali ti kažem, na primjer, ti naravno da nećeš, niti možeš, niti hoćeš da ju uzvrtiš i tako dalje. Stvari se ne rešavaju na taj način. Ali kako bih ti rekao, ako momak drži do sebe i udariš me na televiziji jednom, drugi, 28. put, pa rekao bih, slušaj ovako, ja više da blamiram sebe i zbog tebi, zbog bilo koga drugog, ako držim do sebe, ne želim. To sad tako šamaraj se s nekim drugim, samo više nećeš, zdravo, doviđenja. Mislim, ne znam. Ili se prosto razgovorom rešite stvari da ona stvarno shvati da to ne treba da radi. Međutim, i to teška priča, čini se. Ja se, pa ne, slažem se s tobom. Slažem se sa svim što si sad rekao. I bilo bi svaka riječ od strane mene kao demant suvišna, zato što zaista tako stoje stvari ako si muškarac koji stvarno poštuje neke stvari i koji poštuje sebe, cijeni sebe, voli sebe i ne želi sebi da dozvoljava te neke stvari. To stoji, to jeste tako. Ali ja se borim s tim da ne dolazi do toga. Stvarno je ružno. Evo, sinoć neka situacija, ja sam bio stvarno malo, eto tako, grublji prema njoj tamo jer sam poludio, ali dok nije došlo do toga, milion puta je ona mene, ne znam nija koliko puta, dođe tu pa me povuče za uvo. Ružne su te neke stvari. Ne znam zašto. To je ružno, je to navika. A znaš šta? To se tumači na mnogo nekih dubljih načina. Pazi, sad mi možemo da tumačimo, katastrofa je da devojka šamara dečka, ružno i nekako nedopustivo. S druge strane, da li shvataš da te na taj način ona tebe kao individu... Hladi, udaljava od sebe. To svakako, to bez premca, ali nisam to hteo da kažem, sam hteo nečem drugom da pričam. Da ona tebe kao muškarca, kao individu i kao nekog ko drži do sebe, i o tome smo više pričali, više puta pričali o tome, da te ja podržam u tome i što ti imaš takav stav i visoko mišljenje o sebi i treba. Da ona na taj način tebe diskredituje u svačijim očima. I sutra sa bilo kojim zadrugarom da se posađaš ili nešto i sad ti da kažeš ja sam ne znam nije šta, ja držim do sebe, ja cenim do sebe, svako može ti kaže
Ko si ti, čoveče, kako ti držiš do sebe kad te devojka šamara mesecima i kad te maltretira? Pa dobro, Darko, što se njih tiče... Znaš, ispada da gubiš kredibilitet, a želiš da ga imaš u tom nekom smislu. Kapiram, ali nije meni sad stalo da naš... Okej, u našem odnosu se svašta dešava i mislim da ne može mene niko da, kako bih ti ja to rekao, diskredituje ili da me, kako bih ti objasnio, sad malo sam pospan pa mi ne radi mozak jer sam jako umoran. Ne može me degradirati ona tim, nikako. Niti može mene kao ličnost tim, kako se zove, kako bih ti rekao, niti moju ličnost može, niti mene, ne može me poniziti tim. Ne kao ličnost, ali može da naruši način na koji tebe drugi posmatraju, doživljavaju i da naruši sliku koju ti imaš u tuđim očima. Mislim da manje govore te stvari, ali realno manje govori i o meni zato što kako ja da utičem na nekoga kome je takvo ponašanje. Realno. Šta da ja radim sad po tom pitanju? Jedini je način da se prosto završi taj odnos u kojem se takve stvari dešavaju i to je to. E sad, ne postoji drugi način kojim bi ja to rješio. A mislim da će doći do njenog mozga da, evo, samim ovim razgovorom između mene i tebe dopre do njenog mozga i da ona shvati napokon da su to neke stvari stvarno koje su ružne, koje ja ne dozvolim, ne mogu, vidi, njen taj postupak sam čin, taj njen šamar meni, nije bitno, pred svima, ili ti... A znaš šta, Mensure, izvini, tebi su najmanji problem sad, veruj mi, za drugari koji će da komentariš ovako onako i ti ćeš to shvatiti, ajde sad ova, se ubacuje, ali se ubacuje. Pitanje je kako će tebe doživljavati sutra kad izađeš u grad, kad te vide, kad te sretnu tamo, vamo. Razumeš, kad izađeš u klub, odeš na bazen, prođeš ulicom, izađeš u kafić, neko... Znaš koliko će ljudi da kaže, gleda ovaj što ga ova lemala sa 17 godina u zadruzi? Nema veze, nemam ja taj problem. Ako će mene jedan šamar njen da... Pa ne jedan. Pa tri, pet, deset, nema veze. Ja sam posle 28. prestao da brojim. Darko, preživjeli smo možda mnogo gore, preživjet ćemo i to. Mislim da to ljudi neće njoj zamjeriti, ajde, mlada je. Neću. I ja joj zamjeram iskreno, to mene ljuti, to mene razbjesni, ali ja nemam načina, evo, milion put smo rekli da to ne radi. Ja se nadam da će shvatiti da to ne treba da radi i da se više to neće ponavljati i da tim ništa ne rješava, a da stvarno ružno izgleda kad se to desi. Pa dobro, do 23. godine možda i shvati, tek joj je 18. Reci mi, rekao si joj takođe, što se tiče tog šamaranja, rekao si lupaj šamare tamo u Varvarinu, kome si navikla. Po informacijama koje ja imam i kojim ja raspolažem, Milica Golubu nikada nije lupala šamare. Da li sada ispada da je Golub, kog si često omalovažava u smislu s tim balavcima što si bila, s tom dečurlijom, s tim klincima, da li je taj Golub koji je od tebe mlađi i dete i balavac, da je on pokazao i veći stav i karakter i neku muško, zato što to on u vezi sa Milicom nije imao, a ti to dozvoljavaš? Ja stvarno ne znam kakav je taj njihov odnos i ti me zanima, ako ćeš iskreno ovako da ti kažem. A to što je ona, ne znam koga je šamarala i koga je navikla tako da šamara. Ja sam samo rekao da... Pa Goluba nije mogla da šamara. Pa dobro, meni to stvarno nije bitno, mene to ne zanima. Ja pričam ovako, ja znam što sam htio da kažem. Te koje si šamarala, šamaraj njih. Mene nećeš. Mene ne možeš to tamo, gdje si navikla, koga si navikla, ko ti dopustio to da radiš, tako šamaraje. Ali vidiš da si ti dopustio. Dopustio sam, okej, dopuštam. Nemam, ja ne znam šta bih ti rekao na sve to. Mislim da mene taj jedan njen šamar neće, ne znam, toliko ugroziti, a pritom žao mi je što se to dešava. Ne znam šta bih ti rekao, Darko, na to. Mene ne može, teško da mogu ja... Teško je da mene može nešto da slomi u smislu da ponizi ili da me omalovaži ili nešto slično. Zato što ja ne dozvoljavam da se ja se tako uopšte ne osjećam. Niti ja osjećam da mene neko
Ali možda je, ok, ja cenim zato što si sad iskren i kažeš kako stvarno misliš i osjećaš, ali možda je baš u tome problem, što ti to ne vidiš kao vrstu poniženja, što se ti ne osjećaš poniženim kada te ona išamara tu po ko zna koji put. I ti, ok, ti shvataš to je ružno, to ne treba da radiš, iznerviraš se tada, ali generalno ne misliš da je to neki suštinski problem. A jeste, kako nije. Verujem da kad bi sagledao malo širu sliku da bi si te kako uverio. To je najveći problem. Kako nije? To je najveći, to je meni najveći problem. Evo, ja se nadam da ona sad sve ovo sluša, pa da je jasno. Mislim, jasnije bi trebalo da je njoj, trebala bi ona da izvuče iz ovoga razgovora neku pouku. Više nego sad, šta ti kažem ja? Sad da ti ja, znaš, ne znam šta bi ti rekao na to. Milica ti je sinoć takođe ponovo, po ko zna koji put najstrašnije psovala majku. Sinoć? Sinoć ja mislim da je bilo. Ne drži me za reč, možda i preksinoć, ali mislim da je tad bilo. Kad je spomenuo, za majku ti ništa. Šta misliš, kako tvoja mama sve to po ko zna koji put proživljava, a takođe poslala poruku preko mine da je Milica više nikada ne uzima usta? To preko mine, sve što se radi, sve što se mine tiče, mene ne interesuje. Njenog imena i tako dalje. Kad je u pitanju psovka od strane Milice sinoć, ne mogu da se sjetim da mi je psovala majku. P, ti materina. I to 800 puta na repeat. Pička ti materina. Okej, vjerujem da je majci neprijatno, ali ne znam šta bi ti rekao, Darko. Vjerujem da je neprijatno, ali sad da ona to nešto posebno zamjera, mislim da zažmuri na to i da prevaziđe to, kao što je možda u nekim trenucima i njena majka prevazilazila kad sam govorio jebati pas mater ili psovku koja je slična ovoj koju je ona meni uputila. Hvataš? I žalosno je, žao mi je što do toga svega mora da dolazi, ali ajde sad, šta je tu je? Možda je to nešto, hvala Bogu, pa ne idu te psovke dalje i nema nečeg možda gorega od toga. Gore sam slušao ođe o sebi i o porodici svojoj. Tako da ovo je neka učestala, kako ti kažeš, narodska psovka. Dobro, mnogo bi vam još trebalo da nadmašite Marka Osmančića i Viki, pošto su oni, mislim, prekucali sve igrice, ali dobro. Taj rekord ne morate da baš obarate i da se takmičete u tome. Ma ne, zanimaju me one. Za sebe govorim u svoje ime, u smislu šta sam čuo za mene, lično, prema mene. Jasno. Htio sam da te pitam, otkud odjednom sada tolika, čini se, mržnja prema Mini Vrbaški? Kad si zapravo, da se bolje izrazim, stigao da je zamrziš kad smo gledali i videli i one emocije i one suze za novu godinu? Ja Minu ne mrzim. Ja Minu ne mrzim i nemam potrebu da je mrzim. Zašto bi ja mrzio Minu? Mislim, gledajte, sad ja dokazujem, šta treba da vam dokažem, da, mislim, ne vama, tebi lično, nego čujem da ljudi, čujem ovamo od strane zadrugara, nešto im nije jasno, znaš. Nemam animozitet prema Mini. Pa baš ga imaš, ako je ne mrziš, bar imaš animozitet. Ne, okej, evo neka imam animozitet. Ravna linija, niti je mrzim, niti imam animozitet. Nemam nikakvu emociju, niti osjećaj bilo kakav kad je ona u pitanju. Znači, totalno mi je, u potpunosti mi je sve jedno. Kao da je vazduh. Šta? Mnogo toga da me pitaš, ali kao ipak ne. Ali nema potrebe. Mislim da... Pa što si onda izvrnula? Ne, rekao bih ovako. Rekao bih ovako. I rekao sam tako da bi mi imali jedno drugo. Sigurno da pitamo dosta toga. Nije da ne bi imali. Dobro. Ali smatram da nema potrebe za tim. Skvataš da? Pa ako smatraš da nema potrebe, onda nemaš potrebe to ni da izgovaraš. Nema šta, ne zna. Pa ne znači da ja i ti kad bi šela sa mnom, ne bi imala o čemu da pričaš. Ali mislim da do toga da bi došlo, mislim, nema potrebe da dolazim do toga. A se ti bojiš tog razgovora? Molim? Jel se ti bojiš tog razgovora? Ne bojim se ničeg ja, Darko. Ne, zašto bi se bojao razgovora, a i nije mi potreban, iskreno, realno. Ako ćeš onako najiskrenije da ti kažem, ono o čemu mi možemo da razgovaramo jeste kad nam vi postavite neka pitanja ovdje na koja smo mi dužni da odgovorimo. I to je sve, iskreno. Inače, da imam neku posebnu potrebu sad da razgovaram sa njom nešto i nemam, iskreno, ja
ništa loše za nju neću reći, niti sam rekao ja stvarno i trudim se da ne, kad kaže ona da se vuku kao sline, ovu smiju, riju i tako, ne bi da je podsjećam. Zato što, samo pa ti, malo. Ali zato molim što te, ti ajde, ono što ajde, Milica kaže, ti pa potvrđuješ svojim osmehom okay. Pod broj jedan dana za stolom. Čekaj, ja sam tebe, sam, pa, ja dobro, sam te... ono što je Milica tebi rekla, nije te uvrijedila nijednom. Nije te opsovala danas nijednom. Ja se nisam nasmijao na uvredu a nikakvu. A likuješ te stvari. Pa ja mislim da ima smisla to što ona priča. Znači, nemoj Mina da te posjećam na neke stvari i da se raspravljamo oko nekih stvari kad nema potrebe za tim. Iskreno. Ako imaš nešto s Milicom da riješiš, ne moraš ti da gajiš neki animozitet prema meni zato što sam se ja nasmijao na njenu konstataciju, njeno mišljenje od danas o nekoj situaciji koja se odvija. Milice, niti sam ja slina, niti ovo smijurija. Mina. Kapiraš, možda u tvojim očima jeste, jer ti želiš da bude tako. Ja tebe ne omalovažavam ni u jednom trenutku. Mina? Da. Što tebi generalno govori Mensurovo ponašanje i Mensurov osmeh? I često za drugari koji osmehom pa na neki način dočaravaju emocije ili osjećanja koje imaju, a ne žele da ih verbalizuju, pravdaju se tako što kažu, pa vade se na voditelje, znaš, pa eto ti me zasmejaš, pa se smejam tebi, pa smešna ti frizura ili smešna ti košulja. A šta ti prepoznaš? Ti ga najbolje znaš. Znaš ga i bolje od mene. Pa znam. Znam ga bolje nego bilo ko ovde. Ima prosto, opet kažem, ja razumem i to njegovo ponašanje i ta odbojenost i tako neko odgovaranje na pitanje i to što ne sme da me gleda u oči kad priča sa mnom. Eto, juče rekao, kad pogleda mene u oči, onda se on nasme, onda njega Milica napadne i sve te stvari. On kaže da se njemu odmah kad me pogleda, kad se nasme, njemu se vraćaju neke stvari. Prosto, eto, ja pokušavam njega da razumem sa punim pravom, ali znam da će doći dok sam ovde, sad to ćemo da vidimo koliko ću ostati, ali znam da će doći do tog razgovora i da će imati, pošto on kaže da ima mnogo toga da pita, a da nije bitno i ja znam da je bitno. Šta misliš da želi da te pita toliko, a da ne sme od Milice? Bilo. Pa neke stvari koje su se desile možda posle odlaska mog iz Crne Gore i sigurno je, mislim, ima tu svega i svačega. Ali strah, on ima strah od Milice, zato on mene ni ne gleda oči. Eto što je bilo onaj dan kad se nasmeje, ona došla tamo, ili kad sam ja prišla da dam Marku, pošto je to bio njegov big mix, da dam Marku. Ja njega u tom trenutku stvarno nisam ni pogledala, niti sam se okretala kad je on sedeo, jer znam kako će da reaguje i Milica se nije otkud stvori, počne da ga šutira i zavija mu uši. A bez razloga je bilo stvarno ništa, apsolutno ništa nisam ni ja uradila, nije čak ni on. Znači, to što je uzeo posle iz Markovih ruku, taj big mix, mislim, to su tako neke banalne stvari. I onda... Dobro, izvini, vidjelo se njegovo ponašanje na žurki kad je Milica tu i kad nije tu i vidjelo se da ste se gledali i tako dalje. Zato ne želim. Nisam ja, ja nju gledao, ja Minu gledao. Sve se vidjelo. A šta da? Kako se zove? Nije se vidjelo ništa. Ja tvrdim. Okej. Mnoge stvari ste tvrdili, pa onda... Dobro. Tako da verujem da je više... Ne znam, mislim da se boji i da dođe uopšte do tog razgovora. Ja znam da će sigurno i ponedeljak kad dođe, da ćemo mi završiti u izolaciji, što je to očekivano. To je bilo već očekivano ove nedelje. Ali znam da on neće smeti ni da priđe tamo bez nje, bez njenog prisustva. Tako da je to meni već sve jasno. Ona je... To je to, neću. A što se suzdržavaš? U čemu se sad radi? Hoću da ti... Šta? Ne znam, ajde da ne prekidam. Vidim da bi svašta nešto rekla, ali se suzdržavaš, sputavaš se. Pa da, ja balansiram, evo da ti kažem iskreno, balansiram iz nekih drugih razloga. Rekla sam, neću sebi da dozvolim, eto tako mi izleti, pa možda uvredim, ne želim, rekla sam njemu, ne želim da, pošto on rekao, ti si ta koja pravi meni ovde problem i ne želim da ga povređujem. Ne želim da ga povredim i zato onda ja pokušavam i da balansiram u tome da ne uvredim možda čak i nju, iako ona mene vređa. Pokušavam tu neki balans da pravim. Sad koliko će taj moj balans mene da drži, to ću da vidim, ali opet reka sam, neću nikom ja da bude muka ovde, niti bilo šta, ali da ima dosta nekih nerazrešenih stvari. Volio bih da mi oboje prokomentarišete jednu zanimljivu stvar. Stefan Karić je sinoć, čini mi se, izneo jednu onako tezu vrlo dobru.
Mensur je rekao da nipokon... Izvini, Darko, može da se malo samo pojača? Stvarno je tišina ovde, niko ne priča, samo režija malo da pojača, da možemo da čujemo bolje. Okej, režija nas je čula, tako da nadam se da ćete me glasnije čuti u Beloj kući.